žena, priča ste lepo. Jo, jesni, jel da? Pa mi smo to pripremali, spremali, pa nismo mogli drugačije. Dobro. Gorice, koliko pokušavamo da nam dođete. Godinu dana vas ja pozivam da nam dođete u emisiju Jedan dobar dan, koja je od 13 do 15 časova. I u tom terminu vi uvek ili ste na probi, ili pripremate neki jubilej, zauzeti ste... Ili popodnevna dremka. A ima... Ne, niste mi to nikad rekli. Je li vama dan kratak? Pa kratak je u izvesnom smislu, jel? Mislim, ima dana koji su divni, prazni skroz i kad možeš da se odmoriš onako svojski. Ali stvarno ima puno posla i ja ne mogu da sedim besposlena i stalno sam u nekoj akciji, tako da... Iako ste u penziji, jako ste aktivni, možda ste i zato... U penziji sam ja, u penziji sam par godina, trebalo i, mogla sam i ranije da odem, ali nekako... dosta sam u repertoaru, u pozorištu i onda sam eto tako produžavala taj odlazak u penziju. Međutim, i sada igram, imam 6 naslova u Ateljeu 212, imam 10-12 predstava mesečno i volim. Šta radite kad ne radite? U porodici mi pitaju, pa moraš, ja kažem, pa izgleda da moram. Zaslužili ste onda da dremkate tamo kada ide emisija 13 do 15. Šta radite, počeo da pita ova Jelena, šta radite kada ne radite? Šta se radi? Ima dosta posla na Srebrnom jezeru. Vezem. Vezem, heklam, štrikam. Ja mislim da je sada na Srebrnom jezeru predivno i da je sada vrijeme za posao, jel tako? Ima tu sada mnogo posla. Sada ima posla da se sade neke stvarčice. Već je sve krenulo, znači pre vremena. Divno su narcisi procvetali, lale su izvirile iz zemlje. Sve je procvetalo, voćkice, divno, ptice pevaju. Prosto bila sam pre nekoliko dana i sad se spremam opet da odem. I prosto je šteta ne biti tamo, nego biti ovde u gradu, u smogu, u gužvi, u nervozi i tako je. Mogu misliti kako izgledaju jutra tamo, jel da? Divno, pa bude vas ptice, kažem. Da, jel tamo ustajete ranije ili možete da spavate duže? Ne spavam ja dugo nikad, ustajem ranije i obično neke poslove te kućne malo obavim ujutru, onda sednem na terasu, u ligeštu ili... Milina. Evo, mi smo krenuli sa tom najavom, pa evo da vas pitam, prepoznaju li vas još, da li ste desi da vas sretnu na ulicu i kažu Daro? Da, da, da. Dešava se, naravno. To je neobično, jer to je bilo pre... Nije pola veka, ali tu je negde 40 godina. 84. Kad smo mi to snimali, ne znam. Naročito na pijaci. Dobijem po neku jabuku ili tako nešto. Očkicu neku. To je lepo, mislim. Lepo je kad ljudi kažu mi tebe znamo, ti si kod nas u kući često i tako. Mislim, prija to. To je jedna vrsta, kako da kažem, potvrde onoga što radiš. Kako da ne? Kada ste snimali, jeste verovali tada da će ta serija, da će i dalje ljudi pričati o toj seriji, da će se i dalje gledati serija sada i da su teme i dalje aktualne? Mi smo bili vrlo... kako da kažem, skeptični. Pa dobro, ne vrlo, ali bilo... Mene je producent Slobodan Pavićević pitao šta radiš sledećih godinu dana. Kažem, kako misliš to? Pa kaže, eto, sprema se jedna serija i ti treba da igraš jednu ulogu. I mi smo u početku bili onako... Dobro, do tada je postojala, recimo, postojalo je pozorište u kući, par nekih serija, ali ovo je baš bila jedna serija, pravi onaj kućna serija, sitcom, da tako kažem. Nije ni sitkom, ne znam ni kako se to zove. I evo mene tu, vidite, ovo sam koluđevom kosom. Dara, tako je. I moj Marconi. I bili smo malo, kako će to sve izgledati. I kad je počelo da se emituje, onda smo nekako dobili smernice kako zapravo treba to da igramo, da je to poseban način igre, nema mnogo preterivanja, nema glumatanja, da si što prirodniji, da si... I to je onda nastalo ludilo sa tom serijom. Da, ali čini se nekako sve što Gorica radi, Stefane, to sam baš nešto analizirala. Sve što radi, to nekako traje. To traje decenijama. Evo, ljubavno pismo. Koliko? Koli 30? Pa sad 25. marta slavimo 30 godina od predstave Ljubavno pismo. Ni tada nismo mi pretpostavljali, kad smo počeli to da radimo, da će to trajati toliko.
To je jedan divan komad koji su pisala dvojica, evo ovo je scena iz predstave, dva mlada, ja mislim da su oni tad bili studenti, Fazlagić i Bačić. I Muci Daškić je to uzeo, prepoznao kvalitet tog komada. To je nešto na tragu, recimo, da kažemo, Radovana Trećeg u smislu mentaliteta, u smislu otkačenog humora. To je jedna od najposećenijih predstava i dan danas. Ne bi trajala toliko, mi stalno čekamo da se malo opadne broj publike, ali to se nikako ne dešava. Prepuno je stalno, karte su rasprodate i to je jedna divna komedija. I mi smo kao porodica, tu su Tanja Bošković, Miki Krstović, Bane Zeremski, Dubravka Mijatović, Dragana Đukić i Nenad Ćirić. Eto, to je ekipa, moram sve da ih pohvalim i mi se jednostavno i družimo i posle predstave i uvek gledamo da li možemo da na sat, da li možemo da malo skratimo, ali mi smo od 2 sata i 2 i 10 minuta došli do 3 sata do trajanja. Imamo jedan... Vidite, taj humor ne prolazi. Taj humor... Pa ne, to je, to mi prepoznaju. Imamo jednu anegdotu. Javlja se neka gledateljica, neka žena, našem upravniku pozorišta i jako ljuta. Kakav je to način da se glumci u ateljeu ne poklanjaju posle predstave? On kaže, kako to mislite, gospođo, uvek se poklanjaju. Pa ne, molim vas, ja sam gledala Ljubavno pismo, nisu se poklonili, spustila se zavesa, oni nisu izašli da se poklanjaju. Ona je izašla u pauzi, jer je mislila da je kraj. Tako da ima tu raznih lepih anegdota i mi veoma volimo tu predstavu. Da, još jedna divna. Da, Gordana Kičića nisam pomenula, koji je glavni tu, on je uskočio umesto Rastka, koji se zamonašio, naš divni Ilarion. On je igrao u početku i onda je krenuo drugim putem. Gordan, sa Gordanom igrate, da. A onda je Gordan uskočio, inače njegov tata je to režirao. Znači, nije na vezu, zaista. Nije na vezu, već je bila potreba. Branko Kičić, to je njegova režija, inače je ovde televizijski dugogodišnji reditelj. On je režirao taj komad. Imamo i Obraćanje naciji, to je isto jedna sjajna predstava gde vi igrate osobu sa kišobranom. Sad ja želim da vas pitam, pošto sam gledala tu predstavu, koja je razlika između osobe koja ima kišobran i osobe koja nema kišobran, sem što ova koja nema pokisne na kiši? Da, ona pokisne, ali ima tu i drugih stvari. Ona je totalno ispod one osobe sa kišobranom i osoba sa kišobranom je njen, kako da kažem, nije gazda, ali neko ko može da upravlja njenim životom i ako ja jedem, mislim, njoj može da bude jako lepo ako me sluša. Ako ja jedem hleb, mrvice padaju na pod i ona liže pod. A kad bi ona jela komad hleba, mrvice ne bi padale na gore, ja ne bi imala što da ližem. I tako, jedan vrlo, vrlo neobičan, fantastičan tekst italijanskog pisca. I to su sve monolozi, ima i scena nekih zajedničkih i publika to fantastično prihvata zato što je to nešto što liči na naše potpuno, na sve naše situacije ovde, ne samo naše, nego uopšte to je tekst o nekorektnostima, o raznim isključivostima, o jednostavno o nekim nepravdama koje su danas u našem svetu. To smo baš komentarisali sa Gordanom kada je bio ovde. Kako publika se smeje, a onda na kraju se uozbilji onako kao da je da to nije. Da je to vrag odneo šalu. Da li vam je baš zbog toga možda pozorište prva ljubav? Pa, na neki način. Svaki glumac će vam uglavnom reći da više voli pozorište, zato što je tu taj direktan kontakt sa publikom i to je uvek uzajamna jedna energija koja se razmenjuje i ako vi imate dobre reakcije u publici, vi ćete biti još bolji i još bolje će predstava da se odvija. Mislim, to je zaista jedno čudo i na kraju pozorište traje milenijumima, je li ono će trajati. A s druge strane, i snimanje filmova i serija je vrlo zanimljivo. Opet formirate neku, na kraće vreme, formirate neku porodicu s kojom radite. Dinamičnije je, idete u različite prostore. Ja sam stvarno imala sreću da snimam na raznim divnim mestima.
I eto, i to je jedna lepa stvar u ovom poslu. Vaša karijera, kad pričamo o vašoj karijeri, to su nagrade, kultni ulozi, a onda pored toga imamo jedno prelepo kumstvo. I mi imamo jedno iznenađenje danas. Jel možemo da najavimo, Jelena? Da, imamo jedno divno iznenađenje za vas. Ja znam ko vama dolazi najčešće kod vas na Srebrno jezero. I sada bi ja zamolila naš jedan dobar bend da nagovesti ko dolazi da vas iznenađi. Ajde, da vidim. Dolazi zima! Tako je, slažem se. Sve smo ko petak i subota. Smo imali neko iznenađenje i odmah nam je rekla Gorica kao ne, verovatno ja već znam o čemu se radi. Se radi, da. Od mene kume ništa ne možete da sakrite. Da li je tačno, da li znaš da u vikendici kod Gorice postoji jedna odvojena prostorija, jedan podvojen deo samo za bilja? Ja imam svoju sobu. Šta je ona reč? Svoju sobu i stvari koje ostavlja tamo i... Ima jedan detalj fantastičan koji često zaboravlja. Ne zaboravlja, nego ima svuda gde boravi. A to je jedna velika papilotna koju ona stavlja na šiške. I to je njen zaštitni znak. Znači, papilotna često izađe na ulicu sa njom da se zaboravi. Tako da i to uvek ima kod mene, da ne brine. Da. Ali sada, pričali smo o decenijama, dugotrajnosti, svih tih predstava koje Gorica radi i tako dalje. Koliko traje vaše prijateljstvo? Sećate li se kako je to sve krenulo? Kako? Ne. Nas dve smo počeli u Suncokretu da pevamo. U stvari, Gorica je pre mene bila u Suncokretu. A ja sam morala da polažem audiciju. Bora Čorba je održao jednu audiciju. Ja sam se tu prijavila i onda me je Bora, u stvari, odabro. Tako da sam došla i pevala sa Gorom i sa Sneškom. I mislim, to su... Pa to je neke godine... Koja je to godina? Možda 75-a. Peta. Kraj pet. Da. 76. smo bili najbolja akustička grupa u Jugoslaviji, u staroj našoj Jugoslaviji. To je bilo dosta tih bendova koji su svirali akustičarsku muziku i mi smo tad bili proglašeni u jednoj anketi za najbolje. Da. Znači to u nastavku vaših karijera ovako, da uvek pored sebe imate kumu koja možda pruži i podršku, ali i po neki savjet? Pa da vam kažem, to je nešto najdivnija stvar. Svako ko ima takvog nekog prijatelja, nije bitno da li je kuma ili nije, veliki je srećnik. I mi smo zaista... Ko sestr. Pa tako je. To je osoba na koju najviše mogu da se oslonim. Imam još par divnih prijatelja, prijateljica. Mi zajedno idemo i na letovanja, zato što ja i suprug ne možemo, jer čuvamo, imamo... Pse, mislim. Pa ne možete i onda idete sa biljom, a suprug ostaje da čuva pse. Tako onda on ode na letovanje i tako. Ja verujem da se vi dobro poznajete i zaista iz ovoga svega što smo čuli i znamo, dugo čitamo i o vašem kumstvu i prijateljstvu i znamo da se poznajete, ali naš Stefan ipak je želeo da proveri koliko se vi zaista znate. Ne, sam odanizu teško pitanje. Ne, po tri pitanja. Prvo ću postaviti pitanje bilji. Znači, gledate ovde video zid. Ako vam se sviđa ovaj kviz, ja sam to radio sam. Ako ne, samo da podsjetim ovaj timski rad. Evo, idemo sada. Kviz koji se zove... Kviz za kume. Dobro, ovako. Ovako. Gorica je osvojila nagradu za najbolju žensku ulogu u filmu Nacionalna klasa 1979. godine. U kom gradu je osvojila ovu nagradu? U Puli. U Puli, bravo. Bravo. Milju igrala. Bravo, dobro. Znači, jedan od jedan. Devojku. Hvala Šiklare. Idemo dalje. Kojim zanimanjem se bavi Ana koju Gorica igra u filmu Halo taksi? Pa, taksim. Taksim? Mislila sam da možda ne kuva još. Ja sam mislila da će ovo biti kao trik pitanje. Sada ovo treće, poslednje pitanje za Bilju. Gorica Popović odlično kuva. Impresionirala je svoje fanove receptom za koju tortu? Letnja torta, jesenska torta, zimska torta ili prolećna torta? Prolećna.
Proleće otvara! Znači, Stefane, sad je vreme da odemo kod Gorice na tortu. Sada kod Gorice. Da, da, da. Evo, sada, pitanje za Goricu. Prvo pitanje. Bilje je otkrila da je kompletna njena muzika bistrika na osnovama kog muzičkog žanra? Tradicionalna muzika, rock'n'roll ili techno house? Pa sad, stvarno... Ona je za techno house. Naravno, etno muzika naša, tradicionalna, divna, bilja to. Ali je rekla i rock and roll, tako da ću dati, je li tako, rock and roll, tako da ću staviti tu ono... Pola poena. Rekla njena čerka, mlađa, kad je bila mala, kad su je pitali, kaže, moja mama peva prirodnu muziku. Prirodne pesme. Sada, evo, vidjet ćemo sliku. Sada ovdje morate pažljivo da gledate. Moramo da vidimo sada. Pogodi, gde je Bilja na ovoj slici iz Niša 1958. godine? A ovo šta si sve ti pronašao? Znači, ovo je samo, ako ste vidjeli njene slike, evo, ovo će se brzo pojaviti. Morate, evo. E, Bilje, znam ovu sliku. Pogledajte kako je divno. Ovo je Biljina mnogobrojna familija, sestre, mama, jel? A Bilje je ona... Levo, mala, je li tako, Biljo? Ova najmanja. Ova najmanja. Najmanja, a najmanja ona plavušica. Da vidimo. Ivanka je do mene, Mira je iznad, mama je iza. A, da, da, da. A Vera je skroz ova. A, skroz, Vera je ova u Šarenoj, da. Upravo! Upravo! Ali, Biljo, ista si. A poslednje pitanje, možda meni ono, jako sam bio ponosan kad sam pisao ovo pitanje, tako da ako treba neki aplauz poslednje. Evo da, tražio mi je da to pitanje slušam nekoliko puta. Ovako, poslednje pitanje. Kada je Bilja bila mala, maštala je da jednog dana postane mašinovođe i da vozi vozove, kolovođe i da vodi kolo, ili vođa turista samo da bi mogla da vozi autobus po Srbiji na kojem piše Krstić, pa dok peva, prolaznici pitaju ko to tamo peva. Naravno, ono prvo, pošto je Bilja iz železničke. Bravo! Pa zaista se sjajno... Da kažem nerešno, ili tako? Nerešeno, pa sjajno se poznaje. Nema šta. Kako se zove... Da ne bude da je ovo namešteno, stvarno nismo znali. Stvarno nismo znali pitanja. Da li da budemo fair i da pokažemo pitanje pre emisije? Ne. Kad smo došli i rekli ste da mi se dobro poznajemo, da smo prijavljeni. E sad iz Inata ne pokazamo pitanje. I nismo pokazali, zaista nismo. Da, da, da. Da, to je... To je živa istina. Da, odlično se poznajete. Sjajne ste. Mnogo vam hvala što ste danas bile naše gošće. Što smo najavili sve te jubileje. Imamo još jedan brod plovi za Beograd, je li tako? To je takođe isto... Jeste, to je predstava koja već od 97. godine smo je smislili. Ja sam je smislila, uredila i napravila da glumci pevaju uz živu muziku. I učestvuju razvodnici, majstori svetla i svi. Puno gostiju, uvek Bilja je puno puta gostovala i njena radionica isto divna. Devojke koje pevaju. I one ne mogu ni da zamisle da slučajno Gorica se ne seti da ih pozove. Svaki put pitaju. To je veliki praznik uopšte u pozorištu. Karte se rasprodaju. Obično igramo 4 predstave ili čak nekad 5, ali to je jako naporno. Jer dugo traje 3,5 sata i karte se rasprodaju za 2 dana. Hvala vam mnogo što ste bile naši gošće.